Cilj na ovim izborima nije učestvovati. Cilj takođe nije da imamo kandidata koji bi najbolji bio za predsednika, kandidata sa kojim se svi slažu. Cilj je pobediti na izborima. Da bi smo pobedili na izborima, da bi pobedili Aleksandra Vučića i uopšte dobili priliku da promenimo sistem i da izvučemo Srbiju, iz, odnosno spasemo od propadanja, valja pobediti na ovim izborima i prvi korak je, doći do da drugog kruga